Pa na mene. A onda sam ti... Meni je jučer reklo ovako. Onda sam sve rekao tebi. Viki! Dobro, ja sam ti rekao. Kada si ono ti pričao u vezi gruje i to koje, kad ti ono rekao da se to postoji upravo, kad si otišao, rekao mi je, nisi ništa upravo i trebam da se družim sa svim muškarcima. Šta sa grujom, mene, šta? Kad si rekao o ravnopravnosti da, ja, dobro, da bi ja tebi glavu otkinula i tako dalje. Dobro, dobro. Ona je rekla da nisi upravo. Dobro. Da trebam da sedim sa svim muškarcima, da dobro radim šta ja hoću. Dobro. Jer si ti osoba koja je mene ovde varao. Dobro, prvi, jel? Znaš kako te loše savjeta? E, baš zato što se bavi tim podmuklim stvarima, tim lažnim. Zato nije ostvareno u životu. Možda familijarno, možda ima nekih problema, možda neće nikad biti majka. I rekla mi ovo. E, zato što si pička od čovjeka. Mogu da kažem šta je glavna stvar, ne možda ona mene da savjeta, jer ja to ne... Normalno, ali ne, ja ti kažem kako se bavi kurvinskim poslima. I druga stvar što mi rekla, ja sam pitala, dobro Rešićka, ne ide mi, ti nisi glupa devojka. Dobro. Ti pošalješ Marka i Mimu, dobro, ne znam od čega, razumeš? Dobro. Kaže, mora da postoji nešto. Jer mene kopka, kopkalo me to, razumeš? Dobro. Da vidim šta se tu između vas dvoje dešava, možda ti ni nesvesno ni ne znaš šta tu ima. I ona je rekla, neke su priče dolazile do mene, ovo ono, dobro, evo ja ti obećavam, ja ti se više neću mešati u vezu. Dobro. Samim tim je sad i tebi dala odgovor. Te žena htjela nama da se meša u vezu. Dva puta za dve nedelje sam ja tebe ovdje napala zbog Sandra. Viktorija, gdje me slušaj dobro sada. Sam to gdje ona kaže, da, sad se s tobom 100% u pravu slažem. A što najbolje se na to ima u glavi, da, kapira ona što ja ću da kažem. Ja odem i podmuklo kurvinski kaže, ma ne, trebaš ovo ono. Potpaljuje krivo vatru. Zna i ona da si mene prva prevarila. Ona to sve zna. Znači, baviš se vražim poslovima, podmuklim kurvinskim lažnim otrovnim. E, zato što se baviš takim kurtonskim lažnim stvarima, zato ti se to vraća u život. Vjerojatno si neostvaran, vjerojatno si htjela već da budeš majka sa 35 godina, da imaš momka, da mnoge stvari teku kako treba. Baviš se nekim pjevanjem, još nisi zakucala ni kovca, druže moj, nemaš ništa, koliko ja znam, plus, minus, nisi nešto. Sve u životu, druže, što radiš, što žanješ, što sijaš. Ja ti kažem za nju. Što sijaš, što žanješ. Šta god, hoću da ti kažem, ovdje u realityju se bavi previše lošim stvarima koje su i tekako za osudu. Nije ono kao, majde reality pusti. Ne, ti ljudima stojiš i tekako staneš ljudima na žulj i baviš se tim stvarima. E, zato Rešićka, ja tebi... E, ti misliš da to dobra osoba može da radi? Ja za nju smatram da ona uopće nije dobra osoba. Možda nije toliko ni loša, nema ona možda toliko... Ali ja sam ti zato ali najbolj. Se baviš, ne, ona je za mene niti dobra, niti loša, u realityju jako loša. U realityju kulturnog čovjeka. Ali čim ti to radiš u realityju, vidi, to isto boravak života. Isto staješ ljudima na neki žulj. Možda vani se ne bi opterećivala, ali za mene na kraju kraja kad pogledam, čim ti to imaš to u realityju i nemaš ni tu obzira, vjerojatno nemaš ni vani. Tako da, da, loša osoba i zato je se to odražava. Ja ti kažem, ne miješam se u te stvari, niti opet udaram na traumu. Ne, to ti je karma, druže, zove se karma. Zato si neostvarena, sa 35 godina tu još neki solo kurac palac, ostaćeš solo. Ostaćeš ona stara baba djevojka, neostvarena, vratno si tjela već davni dana imati djecu, vidim da čim ona ima te probleme, ono, znači imaš neki problem, nešto ti nešti na životu. Znaš što mene jedino nervira? E, zato ti kažem, tebe. Pičko, pošto ti se to što dešalo. Što mene? Ne, pričam, njoj se obraćam, ne tebi. Njoj se obraćam, pošto, njoj, u njeno ime, pošto Pičko, tamo čačkaš da ti nije mjesto. Ja jedino što sam nju povrijedio, što sam je zamijenio ko žarulju. Zbog tih stvari što ona to sve doživjela, toliko sujete, toliko nezadovoljstva i pakosti, zlobe i osvetoljubivosti ona ima, da sve te stvari radi. E to puno, nisi pravedna. Možeš da kažeš puši kurac, ovo ono malo da mi odjebeš, kažeš ovo ono i da odeš svojom stranom. Ne, ona je cijelo vrijeme, ali opet nakon svega kontam, Bog, posluži kocke ruže. Ja vidim, ja ti kažem, ne znam gdje si ti bila, da li si ti legla ili ne znam što je bilo. Meni ja to nisi tuši. Rekao. Meni je to nerelevantno. Ne znam sam ja to htjela sad na to da ti kažem. Meni je to nerelevantno. Jednom si, zašto ja smatram da dobro ti mene ni gram ne ceniš, dobro, nisi me cenio ni dobro tada, evo ni dobro sad. Dobro, dobro. Ali dobro, ne, potom, to je sad krivo tumanje, ko žen, ko djete ne, neko, evo, zato zbog toga sam uveličaš opet. Da, prošli put si mene izbacio iz sluš kabine da bi se okupala Dalila, jer si s njom ta dva dana bio u odličnim odnosima, a ona je sad tebe nije htjela da ti da na važnosti, tako rekla. Time što bi tebe komentarisao. Koji jebe, nisam ja zadnji put njoj dao na važnost. Dobro, evo ja ti kažem. Mene ne za... Vidi, mene ona ne zanima. Uh-huh. Meni je Dalila isto kurtonu čovjeka. Meni.
Kurtom, kurta, okay. Murta, nevažnjakočko misle da uvati poga za... Evo, ja imam loše posluke prema tebi u našem odnosu. Dobro. To radim zato što ja sam povrećena... Ja sad ne pričam o njoj! Ne, sujedna, ljubomorna, samo da ti kažem. Ja ne pričam Ja imam sada. Loše postupke, ali Dobro. Ja to ne mislim, niti tebi Dobro. Želim slovo. Ja ti sada Kako sam... ti možeš Dobro. Da pustiš osobu, Dobro. Dite da se kupa ispred tebe... Dobro. Kada to? Kada točno, Viktore? Ne znam, prije 10 dana. Prošle nedelje imala alergiju. Kada točno? Prošle nedelje. A pričaš sad o Rešički? O Rešički. Ne ispred mene. Ja sam čekao na red. Ne znam ko je bio Mima ili Kurčić Palčić. Svejedno čekam. Ja sam se već načekirao. Čekam tamo 10-20 minuta. Ne znam kogo sam čekao. Svejedno čekam. I žena tu prolazi i ne znam ti. Ja gledam s ljudske strane. Koliko god si bila Đukela i smatram da si loš čovjek. Da te pitam, jesi okay, druže, ili da samo što nisko labirala. Joj, nisam, joj, muka mi, meni se pravda šta joj je. Ja samo slušam. Joj, muka mi, nije mi dobro, čudno se osjećam, neki trnci, nešto me svrbi, ne znam šta mi je dala alergija. Joj, njoj, u kojem roku, ne znam, možda alergija. Ne pričam uopće ništa, nego s neke ljudske strane, koliko god da si Đukela mamu ti jebla svoju, ja ću opet biti veli, ono, Ali dobar. Ali nisi ispo veliku dušu, jesi ispo Đukela prema meni. Zašto zato prema što tebi? Zato što si prečutio, zato što pričao ne, sa bivšom devojkom. Za mene nije relevantno, jer nisam pričao o njoj, ej, bit ćemo za... Pričam, striktno tome vidim da je žena u kući, ništa više. Popričao tu, ona minut mi se pravdala, joj ne znam šta mi nije mi dobro, koža me svrbi, svrbi me sve, trnci neki, joj ne znam šta mi je, ufi, teže dišem i sve. Joj gledam, rekao, da, ali je Vera, rekao, pa ništa, ako ćeš, idi, istuširaj se prije mene, saperi, ako ćeš da sapereš, ja se jedno ne žulim, ja se jedno čamim, 15 minuta, to čuli još 30 sekundi, i stvarno ušla žena 30 sekundi, izašla, joj, nos mi se čepio, nije mi dobro, rekao, ne znam, vjerojatno imaš alergiju, idi vidi šta ti, ako ti treba, sprije, ima Đedović, kraj priče. A, B, C. Ako ti smatraš da ti takve stvari trebam da ti prenesem, onda si ti dijete nesvatljivo. Što se Nica... ti sad deraš na mene? Zato što ti sada govoriš, evo vidiš da si ispo loš, ispo si loš. Nemaš rezon, kriv rezon, odmah kriv rezon. Kriv rezon za te stvari. Za mene nije kriv rezon. Kriv rezon, 100% kriv rezon. Nije kriv, ne, ja. Nije problem što ti to meni nisi dobro, rekao. Dobro. Ništa meni ne očekivano od tebe. Evo, Anđelo, evo, Anđelo, kad si u najvećem flertu bila s Anđelom, i da nisi bila s njim, i da čovjek stvarno ovako se treso, i da si me, i da sam čuo, nevažno, što mi to mi nije Anđelo, sa nama nemaš u vezu. Tada, kad je bio, stao malo između, pa malo potpaljivo, pa malo stao, pa malo... Tada je bilo tada. Pričam ti, glupačetino jedna, da se tada desilo, tada, kurvo, da. Jedna nesvatljiva, što jer mene se ponašaš kao sad. Krava. Tamo gde si okay. trebao da kažeš slušaj kurvo, nisi rekao. Ja rekao sam da kurva. E, samo slušaj, dobro. Ja ti kažem, objašnjavam ti nesvatljivo ja kurtovsko biće. Ja te shvatam, da, ali ne razumem. Kurtovsko biće, slušaj ne, me. Ne, nego pričaš glas i onda ne mogu lepo da te čuje. Možeš pičko razvaljene, možeš nego nećeš. Dobro, nemaš potrebe mene da vređeš, ja sam ti izvela. Jer me iritantno mi se obraćaš, iritantno. Ne, ja pričam lepo, normalno, deteta mi. Bolje glasom da pričaš, ali da vidim da pričaš. Deteta mi pričam normalno s tobom. Slušaj me, da se desilo to tada. Kad sam se pomirio s tobom onda, ti si to tada radila. Dva dana poslije što sam se pomirio s tobom, a ti si to radila prije 7 dana. Da se desila takva situacija gdje je najkatastrofalnije, najveće poniženje i da je čovjek stvarno tako, uf, nije mi dobro. I, čovjek, i da si ga s tobom pitala, druže, nema veze, mislim, možda ne treba, jesi okej, okay, jel ti treba šta ne? U redu, druže, idi pali, okej, okay, sve. Ja bi ti rekao, okej, okay. Ne bi više ništa rekao. Da se nasmijela, ja sam ti rekao, okej. Okay. Da se možda nasmijela, Anđelo, pa to je da, hoćeš peškir kao što sam ti ga nekad dala. E, to je već nešto drugo. Ja ali ja tebi nisam pričao. Zamerala ništa, čovječe. Ti si počela zamjerati. Ne, ja tebi zamjeram zato što ti, rekao, ti izvadaš ne, ljudina prema njoj konstantno, mesecima te kanali. Za dva dana da sedne na garnituru, jedan osmeh upućen tebi. Dobro. Ti kleknuo si. Nisam kleknuo, ja nisam kleknuo da sam kleknuo. Šta kleknuo? Ja se mogu raspravljati uvijek, ja ti samo kažem. Vidi, Viktorija, ja ne vjerujem u teoriju ovdje rezultata realitija. Ja vjerujem u teoriju koliko si ti bio prema kome Kurton, Ljiga, Podmukao, Zao. Znači ona nije bila ja prema ti kažem, Kurton. Ona je bila Kurton u mnogim stvarima, zato i generalno ima takve postupke vani. Tako to, da se miješa, da malo zabode, pa kao... I tako to, to je ona, to je ona. To je ona. E, tako vjerojatno se vani ponaša. Pošto se vani ponašaš tako, vjerojatno se baviš vražim, lošim stvarima. Dobro. Podmuklim kurtonskim. Pošto to radiš, meni odmah dobijem odgovor. Vjerovatno, druže, vraća ti se karma. Vjerojatno si neispunjena. Nešto ti se nije ostvarilo. Nešto ti neštima. Da ti sa 35 godina tu zjapiš po realitiju. A navodno i dobro pjevaš. Nešto neštima za mene. Za mene nešto neštima. Sad će neko reći, ali Marko, ti ne znaš kakve su situacije. Za mene je tako. Ako si ljudina, iskrena ljudina, nema gdje si odrasto šta si, vratit će ti se dobro. Prije ili kasnije. Ako ti se ne vraća dugo i već prolazi vremena,
nevažno koja osoba u pitanju, znači s tom osobom nešto neštima. Neke kurtonske ljigave postupke ima u životu. Veoma jednostavno. Ja prikazujem nešto što je katastrofalno, ali ako ćemo da zalazimo kad je ko šta uradio, toliko nek bude kažnjen. Evo nek ja budem kažnjen, naravno za moje reakcije, ne daj Bože, katastrofalno, ali ti si prije toga meni napravila isto. U svakoj koristi, u svakoj ruci, bar isto toliko isprovocila sam na drugi način. Nisu možda meni rekla, jebem ti dijete, ali sa postupcima 10 puta gori, ja gutam do jedne granice. Ne mogu da se sklonim, pa ti uzvratim. Dobro, kakve sad ova zima? Hoću da ti kažem, znači ja sam bio loš u reakciji, ali po stvaranju problema, da te navlačim, da ti napravim nešto zlo, iz čista mira, da kažeš sam pogriješio samo ono kad sam gledao Marijanu. Evo nek mene Bog kazni za to švalerisanje. Nek mi možda kazni. Možda ću dobiti za 2 godine neku boleštinu, možda mi to kazni. A možda nije neka strašna, pa će me toliko kazniti situacija i Bog koliko zaslužujem. Ali možda te ne bi kaznilo da ti devojka nije bila na lekovima. Ali ti se, Viktori, upitaj koliko si ti možda, a vidiš, ti nisi možda svjesna, koliko si ti meni možda neke nazao stvari uradila, jer si nisi se mogla kontrolirati, pa si bila pod badanje iz čista mira. Ti sebi šatro tumačila da sam ja tebi nešto, pa ga ti zabiješ. A nije možda bilo. Upitaj se koliko si ti nazao učinila i koliko će ti Bog vratiti. E, zato ti ne trebaš da budeš sudija i ljudski opraštati. Baš iz tog razloga. Ne, sve to stoji opraštanje. Evo ja ti oprostim. Ali mene, ja ne mogu da ti oprostim ako ćeš za 5 dana opet urati. Naravno, ja sam oprezan. Ja sam na oprezu. Okej, imaš pravo. Na stand-by-u, ja nešto ništa ne znam. E, isto ali tu sam u ovom prostoru. Zato ti kažem, meni za svakog čovjeka, ja imam šablon. Da, ali ne možeš da kažeš da sam ti ja najlošija osoba. Ko je rekao da si ti najlošija? Ti si prema meni katastrofalna. Ja sad pričam za nju. Ustaje tu sa Karićem i vidim kojim se podlim stvarima. Ja nije da dođem, a pičko ne vrijedi. Koliko god čovjek je ponekad i okej prema tebi. Okej, u prolazu s ljudske strane, ja nisam ti dobacio, nisam se šta nasmiju. Vidim stvarno da nije dobro, samo što nije kolabiralo. Rekao samo, brate, jesi okej, ono, vidim da, znaš. Ti to ne cijeniš ništa. To nemaš u glavi, a imaš pičku u dubini duš, nešto te jebe. Ti imaš najveći problem sa egom i sa sujetom, ti rešička. Znači sve to radiš, ko te jebe, vjerojatno ti se tako u životu vraća. Za mene ti nisi dobra ispunjena žena. Koliko god da... Evo sad ću nešto ovako reći. Evo ona, sad kad sam ja rekla. Dobro. Sandra. Dobro. Sad ja smatram. Dobro. Da ti tekako imaš dobro mišljenje o Marku, čim ti nisi osoba od stava, kad ovdje kaže on monstrum, da tog monstruma izbjegaoš u širokom... Uvijek onda. Ona je meni rekla, nemoj da ga smuvam, ja sam rekla, smatram za tebe da si jedina žena u kući koja je mjesec dana pred kraja realitija ne bi ušla ni u vezu ni sa jednim, pa čak ni s Markom. Dobro. Ona se na to nasmela. Dobro. Nasliš iz kojeg razloga se sam uvrno nasmela. Zna da ima prođu, da može. Dobro. I zato mene jebu ženu u kući. Zato što kod tebe sve ima prođu. Ali sve ne šatru imaju prođu, a nijedna nije prošla. Svaka je prošla kad sam ja htio. Pa da. Ti mene isponiziš. Marijana, odvam. Ko kuće. Ali evo ti sad. Odvam. Čekaj, tebi nije dovoljan razlog da ti se sutra neku prolazu osmijete. Bilo koja žena u kući. Dobro. Ali se pitam ja, Viktore, uvijek se Marko znači pita. Pa da, ali sad sam obzirom da ti se zgušio i da mene ne voliš više, to bi bilo tako. Viktorija, ako se meni pegla neko, ja ću pregledati to što sam ja rekao, ne zato što neka meni dala prođu. Ja se uvijek pitam. Ali evo, ja ti sad kažem u ovoj situaciji, s obzirom da si zgušen i da me ne voliš više, da nemaš emocije prema meni. Dobro, dobro. Ti bi to sutra uradio. Ne bi uradio, mene više, jesi ti si toliko, ti si toliko zastrašeno dijete. Nije, pa ja pričam s tobom. Ne, zato što, čega si ti plašiš, ti bi to sutra, tebi jedina u glavi da ja sutra ne bi nešto. Ne, ja sad smo došli na tu temu što je ona rekla, koliko sam uvereno, to si pričao. Evo ovako, ja ti objašnjavam. Ja se nadovezujem na njenu samouverenost, to on priča. Ne, jebeš to, ja ti sada kažem. Mene ovdje svako niko ne, svakako me ne zanima. Niti jedna s kojom sam bio, ni ona druga, ni nešto koje možda neko dobacivo ili koje je spao, mene niko ne zanima ovdje. Čekam 35 dana, mačko, da se završi i da odim. Kako ja imam odnos prema tebi? Danas sam ustao i rekao, ljudi, ja nisam htio da prekinem jučer. Ja sam iznio samo svoje mišljenje, svoje osjećanje. Ja to do neke granice punim čašu i jednom generalno uvijek iznosim. Ja sam u zadnji s tobom, da kažeš, 30 dana prekido, mislim, u pokušaju prekid 4 puta, 5 puta, u zadnjih 30 dana. Znači, to se već nagovještavalo da, kad i kad, da ti i ja not good. I meni se nakupla čaša, ja sam ti jučer upušao, oni samo rekao. I sam ti rekao, hoću da prekinem i da neću. Druže, nije meni to. Vani sve imamo neko viđenje da sve jedno to ne bi bilo to. Eventualno se vidimo, ne znam ti, ali veza kao veza ne. To već ti znaš od uvijek, već znaš od prije 3 mjeseca, vjerojatno 2, 2 i pol, 3. Kakav onda je reality, kako sam onda tebe preko noći šutnu, nisam te šutnu. Ali ne radi se o tome, to se sve zna. Ja ti pričam o toj rešički. Ja imam tu u glavi kontam, pičko dokle. Ne, pričaš ti sad o odnosima sa ženama u kući.
Da li bi, šta ne bi? Nisi pričao sad o Rešićke. E, okej. Pričao sam, generalno da nijednom ne bi. Šta se tiče Rešićke? Opet smatram svoju veličinu, svoju ljudskost u tom parametru. Nisam neka ljudina. Ja nisam neka ljudina. Ali opet u tim nekim stvarima, ljudina u tim stvarima. Da kažem, mala li ti Vera, ajde, nema vese. Tu sam ljudina, koliko god si ti meni stala na žulj. Opet ću te s neke svjetske strane kontakt, ajde. I opet te neće toliko možda bockat, nauditi ili ne znam neće, ti nija šta. Neće, znam ja šta će biti za 3 dana. Opet. Zato ti kažem, mene ne, ali meni je jako važno danas. Znači ti mene toliko predstavljaš, e zato sam ja iznio. Inače, to je nerelevantno, stvarno što sam mi pitao, druže, hoćeš se srušiti ili nećeš, ali ti, mislim, trebaš pa to. Pa da je nerelevantno, ne bi prijel. Ne, zato sam ja danas iznio tu. Meni je veoma interesantno da ti sa takim kog što me predstavljaš monstrumom, kad trebaš nešto, sa mnom pričaš, samo što mi se ne pravdaš. Ma da, ne znam šta mi je ovo ono, ti sa mnom pričaš. Ako sam ti ja tolika monstrumčina koliko mi ti, mačko, lažno predstavljaš i baviš se vražnim stvarima i otrovnim stvarima, onda kad te taj oncu pita, jesi okej, puši kurac monstrum i onda prolaziš. Tako se to radi. Zato kažem, mnoge stvari radiš lažno. Ti u sebi, mačko, nemaš tu loše mišljenje, ali baviš se kurtonskim stvarima prema meni. Zato će te tu u životu koštati. To će nju u životu koštati. Već je košta, ja već vidim, druže, kako je ko ispunjen u životu. Ko se kako bavi. Imao se ja nekada isto jednu drugu bivšu, isto bila preko 30 godina, pa mi kaže šta u životu muče, ali mi kaže kako u životu jednom živjela, šta je radila. Sve te stigne prije ili kasnije. Sve ti se nagradi prije ili kasnije. Kod nje slika jednostavna. Bavila se kurtonskim formama, zavlačila se. To ti je ono ko vrag koji jede kokice. Da, liter benzina. Najveće zlo, to. Manje je zlo kad Marku u afektu kaže, jebim li ti dijete u pičku. Nije zlo, ovo je zlo. Ovo karma vraća. Ovo što Marku u afektu kaže i Bog kaže, gore na nebesima, kaže, Marko, nemoj monstruozno, tako kapiram tu afektu si, nemoj, nisi to lično mislio. Nemoj, to ružno djeluje. I onaj gore Bog kaže, ajde jebi ga Marko, nisi trebao, brate, nisi trebao, ali takva je situacija, nemaš gdje pobjeći, ne gutati se. Pukao si iz afekta. Žena te dovela u celu. Ja bih iskreno sad kad bi morala zato da bila početak realitija, ja bih volala da sam ko Sandra. Ne ko Sandra. Budeš poput Karića, Mateje, tako nešto. To trebaš da budeš. Da. Mateje je možda jako miran. Pa ne dolazi do istica, pa se njemu ne raspeje kad treba i kad ne. Karić ponekad malo bode, malo izazove situaciju, malo, ali ništa da previše boli. Ne, ja pričam sa ženske strane. Lepo da sam držala do sebe, da sam rekao beži, kakav seks, kakvo ljubljenje. Sve to stoji, ali zato ja kažem, za tebe smatram da si ti bolji, koliko god ja tebe grdim, ti izbolji čovjek od te, ti izbolji čovjek od nje. Najveći kurtu. Ja nju mogu isticati ovdje da ima bolji profil i sve to za reality. Ali suštinski, po ti nekim stvarom, ona je još veći kurtu od tebe. A i ti imaš jako loše crte. Tu pakost, tu zlobu, tu sve, tu ljubivost. Za mene to nije normalno. To ono kao i onda ono željenje nekome da napakostiš. To za mene nije normalno. Ja iz revolta, ne mogu više mršu pičku materu. Ja iz revolta. A ti baš ono... Ja to nemam. Ja ili se sklonim, ili ono kad me